Da. Šta po tebi predstavlja kada kažeš pravi frajer za devojku? Šta je, šta potreba, za šta podrazumeva pravi frajer? Da li imaš ti sve te predispozicije da budeš pravi frajer? Kako? Nemam nijednu. Zašto nemaš? Pa je to. I jel prolaziš kod devojaka? Pa prolazi. Na koju formu? Pa na čupu, priču. Kakvu priču? Pa priču, moraš imati dobru priču. Tura. Pa dobro, jesi li ovdje pokrenuo neku priču tako sa nekom curom? Pa možda. Sa kojom? Pa sad. Da li sedi za stolom ili je van stola? Nič nije kriv. Pa sve jednom, Boga me ga. I šta očekuješ ti? Ajde, znači prvo ušao si, znači prvo veče, napravila se ta priča. Kakva priča, vidjet ćemo. Šta očekuješ ti generalno? Znači sad ne, kako će se ponašati? Šta ti očekuješ ovako ti kao dečko koliko 20 godina? Šta ti očekuješ? Da kako postane se još bolji YouTuber. Ne, ne, pričam u vezi... Da se provedi što bolje. Na koji način? Da, da odlaziš? Pa je to i to, djevojko. Brate, kako? Pa samo da se provedem, kaži konkretno kako. Da odeš opet, da opet odeš da pereš ruke do toaleta ili, ili nešto drugo? Pa vidi, ja to ne bi odbio. A jesu li... A jesu li udobni kreveti, na primjer, tamo u spavaćoj sobi, da li bi, na primjer, možda... Ne, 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 samo kamera ima. Pa što ima veze što ima kamera? Što se plašiš ti kamera? Ne plašim se ja kamera, ali to nije pristojno. Nisam lizala noć. Nije pristojno. I misliš da ćeš moći da se suzdržavaš od te emocije, od te ljubavi koje postoji? Pa, brate, ima tuš kabina. Kako? Ima tuš kabina. Dobro, dobro. Pa što ljudi snimaju one filmove? Ajde, Biljan, sedi, ajde da čujemo tebe. Kako je tvoje mišljenje povodom svega ovoga što si čula? Konkretno za koga, jer nisam bila tu. Za sebi. Pa ne znam, juče su mi delovali mnogo. Znači, prva ljubavna priča je bila njihova. Jeste, da. Prvih pet minuta. I kako to komentarišeš? Kako komentarišeš te osobe koje u prvih tih 2-3 minuta odmah? Znači, ušli su i odmah ta ljubavna priča i odmah ta neka ljubav. Pa eto, vidiš da su se raspali nekako. Jel to je, to gledaš kao neku foru da naprave neku priču ili stvarno se osjetila ta neka... Pa nije, ja mislim da nisu oni reality igrači da bi pravili priču, znaš. To uglavnom rade ovi iskusni koji žele da se zavrte oko njih. Pa šta misliš, kako će na kraju ispasti? Da li će, na primjer, ona na kraju biti neko ko će biti ono... Neće biti zajedno. Mislim, već su počeli, već... A kako će izaći u smislu da će ona biti ona neka kao devojka koja je probala, koja se šalila ili neko koju će prokomentarisati kao da ne bi bilo pristojno da se neko radi pred televizijom, pred svemu, kako, šta misliš? Moram sedam, koleno me boli. Šta misliš? Pa ne znam, vidim, mislim, nekad prođu bolje takve devojke, nekad prođu bolje fine devojke. Kakva si ti po tom pitanju? Po kom pitanju? Ja sam došla ovde da se borim za prvo mesto i meni je samo posao ovde prioritet, tako da ja ne bih u životu, mislim, ja se ne bih ni smuvala ovde, ni sa kim ne osuđujem. Naravno, svako ima pravo da radi šta hoće, s kim hoće, ako mu se neko kako svidi. Kako si ti sa emocijama, u smislu kada ti se neko svidi, da li možeš da izdržiš, ja baš da se suzdržavaš? Ja baš mislim da ne pokazuješ. Ili pokazuješ to ili ne pokazuješ? Pa slabo. Vidi, ovde u realitiju, ako ih pokažeš, poješće te, znaš. To ne bi trebalo da pokazuješ javno tako emocije, da si jako emotivan. To može baš može da te da te sahrani. Tako da bolje ne naravno ni da budeš šta tu neko drvo, razumeš, nezanimljivo. A koji savet daješ Sunčici za sve ovo što je rekla u vezi toga kako tvoje mišlje kao neka starija iskusnija? Za šta? Ajde, ponovi šta si rekla. Nisam čula. U vezi dečka, da neće da ga pominje, kako želi masaže, kako ovo, kako ono, kako bi volio da uđe. Da, ono kao ima vezu, a tipa može da se masira sa njim. Pa dobro, šta je tu loše, mislim, ako stvarno... Ne, pričali smo situaciju, ne znam da li si slušala kad smo pričali. Nisam, da što sam... Znači, dešava se situacija da ako krene, na primjer, nekim uzlaznim putem između njih dvoje. Između koga? Njih dvoje. Njih dvoje, da. I sada krenute neke emocije. A čekaj, izvini, molim te, juče je Miljana valjda bila njemu na temi. Ne, danas smo na toj temi. Pošto se osjetilo tako nešto. I sada krenute masažiti i slično. Možda je potrebno da je neko... Uključuje se momak na telefonu. Ja znaš, uključuje se momak na telefonskoj liniji i kako misliš kako bi on odreagovao? Kao muškar, da li bi se povukao da bi rekao da ovo ili bi nastavio sa svojim... Šta misliš? Pa mislim da bi nastavio po svom, jer realno on je tu sa njegovom devojkom unutra, momak je napolju, posle će da radi, tek smo ušli, posle će da razmišlja o momku, realno ja da sam na njegovom mestu, ako mi se sviđa... Da li će da se plaši njega sutra kada izađe? Pa nema potrebe, mislim... Jesam ja u tom trenutku ja kriv?
Ako ona meni dopustila to da ja radim? A šta ako bude nešto više? Pa opet ću opet smatra. Pa dobro, vidi, reci, vidi, teško je. Nikad ne reci nikad. Teško ću prognozirati, tek si prvi dan i ono, ako prvi dan osjetiš neke varvice i emocije, zamislite kako će da bude posle dve nedelje ili posle tri nedelje, znaš. Ali će baš da ništa nisam osjetila. Ali možda ja mislim da je ona, ja sam rekla, ja sam u emisiji rekla par puta da ona jako čutljiva i to možda njoj treba neko, znaš da je malo samo postrekne, da neko bude tu uz nju da bi se ona otvorila. Imaš ljudi koji ne mogu da funkcionišu kao jedinka, nego moraju, mogu da funkcionišu eventualno ako je neko. Znaš, ja sam sad zatvorena, mirna, uđem s njim u priču, njemu se otvorim i onda krenem da se otvaram polako. Bravo. Pa realno, nismo svi isti. Nismo, mislim. To je ono što sam jučer rekla, ne može da bude nas 20 ovde. A kakav je tvoj, kakav je tvoj tip? To si malo pripominjala, ajde sad malo više pojasni. Dobro. Naprimjer, sada si u kafiću i postoji 10 momaka i svi su različiti. Dobro. Šta prvo zapaziš? Da li zapaziš, da li ima markiranu